Spektakl za kraj leta. Koncertom čuvenog Plasida Dominga večeras na Tašmajdanu biće svečano završen ovogodišnji Belev. Koliko su trajali pregovori sa slavnim tenorom oko dolaska u Beograd, otkriće nam Svetislav Goncić, jedan od organizatora ovogodišnjeg Belefa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I koliko znam, jedan od glavnih krivaca, zapravo glavni i zaslužan ili kriv za dolazak i za ovaj spektakl večeras. Pa dobro, mi smo odgovorni ispred grada Beograda za Belef. I to je najvažnije da znamo, da se podsjetimo, prosto rekapitulacije. Imali smo preko 40 predstava na Belefu i ovo je možda i najznačajnije leto Belefa u posljednjih nekoliko godina, upravo zato što smo u stvari radili jednu vrstu psihološkog rasterećenja za naše gledalce, jer tako imali smo koronu, imali smo se u sred pandemije. Tako da je ovo sada kao završnica Belefa, imali smo priliku da uopšte dođemo i da razgovaramo sa agentima i sa ljudima koji predstavljaju maestra Dominga. To nije lako, ali pošto voli Beograd, on je, da znaju naši gledalci, promenio svoj plan. On ima čitavu turneju, Češka, Bugarska, tako je, i pristao je da dođe u Beograd, zaista veliku pomoć grada. Pa kako su tekli, koliko su trajali ti pregovori? I ovo nije, samo ispraviću vas, nije završnica Belefa, ja sam lepo rekla, završnica leta. Završnica leta, ali i Belefa. I Belefa, dobro. I Belefa, ulazimo u jesen i pozorišnu i tako dalje. Tako da, u stvari, možda na najbolji mogući način, da li se naši gledalci sećaju Radmile Bokočević, Radmile Smiljanić, Brede Kalev, pa Milke Stojanović, to su velike imena naše opere. I kako ko bude bio u mogućnosti, oni će doći također da isprate ovaj veliki koncert, jer je veliko interesovanje, to je čuveno svetsko i veliko ime. Pregovori su bili... Nisu bili teški, jer je gospodin maestro je želeo da dođe. Pa i sad treba da ima ozbiljnu želju, to je pandemija. Sad treba da promeni plan. Jeste, mora se voditi računa. Da, ali je to jedan od velike trojice i on je taj plan prilagodio i došao, on je došao pre dva dana. Je li imao vremena, malo on sad proba sa orkestrom, simfonijskim orkestrom RTS-a? Jeste, simfonijskim orkestrom RTS-a. Je li imao priliku da prošete? Ipak je bio poslednji put 2014. a prvi put pre 50 godina. Je li imao priliku da prošeta malo Beogradom? Pa jeste malo, zato što je juče mu je bio takozvani silent day. On ima to praktiku. Ja nisam čovjek iz opere inače, nego eto u organizaciji sam Belefa da bome. To je u principu priprema i on čovjek ima i dovoljno godina da bi, je li tako, mu to značilo, tako da smo juče imao prilike malo da možda prošeta, ali veliko zadovoljstvo je se priprema najozbiljnije za večeras. I drago nam je da je Simfonijski orkestar RTS-a i dirigovat će Dijan Čobanov, koji inače radi sa Berlinom i sa svetskim metropolama, divan jedan maestro umetnik koji će dirigovati, tako da mislim da će zaista biti kraj leta za pamćenje. Pa jest. To negde i svi očekujemo. Biće specijalni gosti na koncertu. Jeste. Mlada devetogodišnja saksofonistkinja Kristina Vasić. Kristina Vasić. Jeste, ona će nastupati sa njim i operska pevačica Marija Jelić. Ona je bila također gošća. Ana Pirosi i Marija Jelić, koji su sopranistkinje koje nastupaju sa maestrom Domingom. Što se tiče Kristine Vasić, lično je Domingo insistirao. On je bio u žiriju u Budimpešti, to je virtuozo, to su takmičenja za mlade talente i mlade nade, gde je ona osvojila jednu nagradu. I on je lično impresionirao, on je poziva da i dalje nastupa sa njim. Tako da smo, tako da u stvari je divna devojčica i zaista treba da budemo ponosni i zaista hvala maestru Domingu što to prepoznaje. Ima osjećaja. I on je pozvao, rekao, ja na koncertu moram sa njom, ona mora da svira sa mnom. Šta su još njegovi zahtevi? Šta su još njegovi zahtevi? Pa veliko je to ime, znate. Da, pa zato vas i pitam. To je, dolazi, znate, uvek dolazi u profesionalnom smislu, dolazi jedna lista, bez obzira da li opera ili drama, ali dolazi lista kako tehničkih zahteva, tako zahteva za smeštaj i na kraju zahteva koji imaju na samom mestu gde se događa. Njegovi zahtevi su izuzetno skromni. Njegovi zahtevi se tiču toga da ima dovoljno tečnosti, da se čovjek osveži, jer oni su ipak pevači, tu nema mnogo. Zahtevi su vrlo racionalni i skromni. Ne kažem da su drugi racionalni, ali on je zaista u nekom okviru. Što veća ličnost, to manji zahtevi. Pa verovatno to tako ide i zaista maestro i Ana Pirosi i svi koji su, koji također, to je čitav tim jedan koji je u stvari sa njim,
su veoma razumljivi za sve probleme koji smo. Za sada nismo imali nikakvih problema, naprotiv, ali su veoma bili rat. Sve se to sprema, naravno. Garderobe za njega posebno i tako dalje. Sve ono što je nužno. A znali se svaki korak? Kakav je protokol? Šta ide u regularni deo? Znali se šta će ići na bis? Sve se zna, kompletan program je urađen, oni znaju, to su popularne arije za našu publiku. Još karate ima na tribinama, da znate samo. I da vam kažem, karte uopšte nisu skupe. Da mi gledamo danas, pa 1000 dinara su karte, to je 8 evra, to ne postoji na svetu. I to jeste prednost Belefa i grada Beograda koji je praktično organizator cele priče. Mi našim građanima u suštini omogućujemo jedan veliki događaj za cenu karte koja realno nije nigde moguća u svetu. Tako da iskoriste priliku, još ih ima na tribinama. Tribine su sjajne. Ta Šmajdan inače ima jako dobro napravljen prostor za koncerte. Njegov svaki minut je isplaniran. Prvo zato što maestro ima dovoljno godina i čitav organizacioni tim koji je samo njegov, vodi računa da maestro ima sve uslove. A šta su u stvari ti uslovi? Da se on najbolje osjeća kad izađe na scenu. I da pruži maksimum publici. I mi smo svi spremni da to uradimo upravo zato da bi na sceni videli ono čudo zbog čega on jeste bio deo velike trojke. I zbog čega je to uvek spektakl. Rekli smo da je ovo, rekli ste vi da je ovo van serijski Belef, otprilike, to je negde da je veoma uspešan. Da, šta nas je onda korona, čemu nas je naučila? Izgleda da imali smo, zapravo Beograd je bio svetska kulturna metropola sad tokom mnogo festivala i muzičkih i filmskih. Dakle, izgleda da se baš dobro snalazimo u ovim situacijama koje nisu uopšte normalne. Ako radite uporedni par sa svetskim gradovima, recimo West Endom koji je zatvorio pozorište ili možda najkomercijalnijim teatrima na svetu kao što je Broadway, mi nismo zatvarali pozorišta. I to je velika prednost institucionalnog teatra i uopšte teatra kako je. Ne samo teatara, mi smo zaista imali potrebu za kulturnim sadržajem, za tom humanom nadgradnjom, jer nije lako živeti u koroni. Ne samo poznatih ljudi, ali zamislite, izgubili su ljudi i očeve i majke i decu i sestre i braću. Tužna je godina i nije nam bio cilj da nekako budemo u tom smislu sad kreativni, nego prosto da damo psihološko rasterećenje. Nijedno pozorište od 7. marta prošle godine nije zatvorilo svoja vrata. U jednom trenutku smo morali da obustimo igranje predstava, ali su sama pozorišta radila. I onda smo, tako da je ovaj Belef se odigrao u nesvakidašnjim okolnostima, ali smo uradili ono što nam jeste bio zadatak, da pomognemo ljudima da kroz te teške periode, imali smo koncerte, pazite, od 40 i nešto predstava, gde smo uvrstili, to je novina, mladi Belef, to su završne godine master studije režije glume, ali smo uvrstili i Belef za decu. Imali smo prateće programe, stručna vođenja kroz Beograd, kroz muzeje. Da, pričali smo mi dosta o Belefu. Jeste, verovatno. Ali smo u drugom delu Belefa, pa evo sve do danas, imali u stvari koncerte u gradu, kako afirmisanih, tako i neafirmisanih bendova, što je važno, jer imate dobar niz ljudi koji su, da kažem, u kulturi, ali nisu mogućnosti da socijalno budu u velikoj sigurnosti, dakle, moraju da se snalaze prema tome. I oni koji su sarađivali sa pozorištima su, da kažem, imali pomoć. Ali smo na neki način otvorili vrata i tim ljudima da mogu sami da ostvare i da pokažu šta znaju na kraju krajeva i da premoste koronu. Ali evo ide zima, više neće moći da se igra pod vedrim nebom. Kakav je vaš plan kao direktora ustanove kulture Vuk? Kada zvanično počinje sezona u Vuku? Kakav imate li neki plan? Da li se smete da planite? Da, pa za sada da vam kažem, da znaju naši gledoci da budu mirni. Svi direktori pozorišta se bar dva put mesečno, a kad je povećan broj korona i tri puta, dakle na nedeljnom nivou se susrećemo, sastajemo sa nekim... Pa vi češće nego krizni štab. Sa nekim, pa ne, mi pratimo njih, sa nekim i naravno dođe neko iz Zavoda za zaštitu javnog zdravlja i gde se onda u stvari pravi ta rekapitulacija prošle nedelje i preporučuju mere gde mi možemo slobodno da kažemo da smo to vrlo pažljivo pratili. Nikakva dramatična situacija se nikada nije desila u pozorištu. Upravo zbog primjenjivanja tih mera i zato što se strogo vodi računa. I bilo je na otvorenom. A kako će sada? Pa pratit ćemo mere. Nadamo se
I preporučujemo upravo zbog toga svima koji se nisu vakcinisali da to urade. Preporučujemo da se smanji kritični broj onaj koji je potreban da se taj virus zaustavi. Hoće biti tih COVID propusnica uvođenja za ulazak u pozorište, biskupe, dakle, koncerte, sad, to već, da, da, to ne, već dobre u to Francuskoj. Pitanje. Jeste pričali o tome? Ne znam, jesmo, da, jesmo. Pričali su o svim merama. Dakle, jedan niz mera mogu da budu specijalizovane propusnice, ne specijalizovane, nego ko je ostvario, ko razmišlja o javnom zdravlju i zaštiti javnog zdravlja, to je jedna od mera. Druga mera, pooštravanje ovih mera i tako dalje. Tako o svemu se tome razmišlja. Ali gledaće se da se ne zatvori pozorište, da opstane. Tako je, to je, to je, to je cilj. Svima je teško i pokušat ćemo opet da se nađemo i da, ja ne znam, ne daj Bože da se ovo iskomplikuje više od ovoga što je sada. Od ovoga što je sada, dovoljno je komplikovano. Jeste, dovoljno je komplikovano. Dobro, mnogo vam hvala. Večeras u 9 počinje, ima još karata. Ima još karata, Placido Domingo. Izvolite da vome, Natašu. Spektakl Natašu. Hvala vam još jednom na odvojenom vremenu.